Znate koliko ste poubijali ovih neprijatelja u filmovima? Brojao sam i došao sam blizu miliona. Stvarno? Sad ćemo mi to da vidimo, molim vas. Mi smo uspeli, znači ekipa radila na ovoj emisiji dugo i sad ćemo da vidimo taj prilog od prilike, da vidimo kako, na koji način i uopšte je Bata kroz tu svoju akcioni deo svoje, mislim, svog opusa, tu su i partizanski, drugi, o tome smo pričali, da vidimo, izvolite. Znači, Bato, skoro pa milion. 999.998. Pa kako ćemo sad, više Nemci se ne proizvode, kako ćemo to sad, mislim, u ovakvom pakovanju? Ja samo nisam pobio turisti. Oni nose oznaku, ali dobro, šteta, fale, da, po tome da u definitivu ušlo u knjigu Guinnessovu. Mislim da uđu dva Nemca, neka, da se pojave i da... Tako, dogura do miliona. Sad se ide na Guinnessa i bit će možda na ovoj televiziji kviz. Ko pogodi koliko sam imao gledalaca u Kini, ja sam rekao za cifru koja nije tačna, dobit će 200.000 evra. To će biti možda na Pinku. Aha, ozbiljno, takav kviz. A greota da ne završimo sezonu sam, ali dobro, ko zna šta nosi vreme, znači primili se tu injekciju, bit će tih situacija. Pa vidjet ćemo. Ja ne znam, ne proizvodi se više to, ali možda ćemo imati neke nove neprijatelje, pa ćemo da vidimo. Da. Mislim, mi bar oko toga. Vas iz nas? Co, Bato? Brate, milion! Bato, čestitam! Milionče! Mor, tako, iznesite beživotna tela. A već idu sami. Tako je. A za decu noše. Hvala. Mogli su i sami da odu. Neka, bolje ovako da, Bato, mora se aplauz, milioniti je pao, zvanično, ušli smo u Guinnessa, definitivno, svaka čast.